Radnički rad i jedan posao zajednički i prvi tim i omladinci kako bi u stvari nadovezali taj iz omladinskog staža rad, da kad uđe u prvi tim da zna šta tu da radi. Odnosno, sam rad je igra. Znači, mi tražimo igru, iz te igre normalno dolaze rezultati. Pa dobro, Lokomotiva sad pobedila Zvezdu, ali to ništa ne znači. Znači da se dobar tim i mi se ulazimo u utakmicu isto kao što kolega Marijan kaže, da pobedimo. E sad, znači imamo jedan malo problem što smo, ovo je već peta utakmica u dve nedelje. Možda tu dođe do malo premora i tako dalje, ali ja ću danas i sutra osvežiti ekipu i pripremiti je maksimalno da ne pokušamo, nego jednostavno da igramo i iz te igre da pobedimo. Svi spremni, nema povređenih? Svi spremni i odmah, jedva čekamo.